Pogledajte njegovu reakciju kad mu je saopšteno da ide. Sinoć su održane nominacije za drugaricu ovog puta imali priliku da jednog od bivših supružnika Dalilu Dragović i Dejana Dragovića pošalju u duele gde će se boriti za opstanak u Beloj kući. Ukućeni su odlučili da to bude Dejan Dragović. Voditelj Milo Milošević je za drugarima saopštio da na osnovu glasa u publike drugi takmičar koji će se naći u duelu je Đole VIP Kralj. Đole je nominovan od strane gledalaca, saopštio Milan. Dejan i Đole su odmah morali da napuste Belu kuću i presele su u sobu za izolaciju, a kako će proteći igrice i ko će napustiti zadrugu u nedelju, vidjet ćemo.